Gagi, ja to zovem Gagi kao da smo 100 godina zajedno. Izuzetno mi prija. Da, iza mene je sedao tvoj rođak. Navijali smo zajedno. Da, ima dečica. Da, da, javio mi se, upoznali smo se. Da, da ti kažem, ovo je bilo i snova. Da. Svaka ti čast, koliko te srce veliko, želja, borba, hvala. Strašna utakmica. Ovo je kao Zvezda Partizan finale. Hvala, hvala. Pa ništa, znate šta? Ubije ub. Znate šta, nismo dobro otvorili meč i mnogo je teško, da. Mnogo je teško doći ovde lopta. Mnogo je teško stizati ovakvu ekipu koja je lucidna, sjajan šuter je Vuk Obradinović, ali najstrašnije od toga što nam Miki Milovanović dao jedno tri trojke neverovatne i mnogo je teško stizati, gubili smo jednu trenutku čini mi se 8-2, ali malo smo bili redove, fokusirali se i fenomenalan basket dobili i iskreno draži mi je da ovakav basket pobedim nego da nekog razbijem 10 razlike, zato što je ovako se gradi ekipa i karakter ekipe i ovo je prava stvar za nas. Noga Dule kaže ne može govori, uzima vazduh. Ko je sad sledeći? Pa ništa, sledeća je ova sjajna ekipa Podgorice, Kodio, čvrsti momci, dosta igraju ispod koša, a imaju dobre šuteve, tako da nas čeka težak meč, baš težak, fizički težak meč. Ali mislim da ako budemo zanemarili umor i... A kako što zanemarili umor? Pa tako jednostavno... Gledaš da igraš više pasom, gledaš da ne trošiš suviše snagu na igru 1 na 1, na guranje, nego što kraće lopta bude u tvom posedu, samim tim njima pada fokus zato što moraju da prate sve to i ako si strpljiv, dešava se rešenje u 8, 9 sekundi, 10 napada, iznenada, zato što baš im pade koncentracija, a ti si strpljiv, prolongiraš rešenje i jednostavno se desi. Ajde direktno te pitam, gde je sad snaga? Ovde? Ovde, čupo. Tu? Ovde, tako je, tu sam, da? Da, to se, mi to stalno vežbamo, igramo po 6-7 basketa, 8 za dan i dovodimo telo u ovo stanje u kojem smo sada. Tako da nema straha, to stanje smo milion puta doživeli i ništa, samo puštamo instinktivno da igramo. Ja, šta sad? Ovih 10 minuta, 15, kako sakupiti? Pa ništa, evo, mi tako uvati svako neki svoj ritual da nađe snage. Uzimate nešto, bananu, nešto? Trebalo bi, ali malo smo tu amateri, trebalo bi malo neki šećer da se unese, ali Samo da idem da kupim neke kolače u poslaciju. Ne kolače, sad ćemo malo vode i ništa, mali neki dogovor smo imali od minut i svako vata svoj neki fazon i svoj mir. Uf. Ajde da se radujemo ponovo, molim te. Borit ćemo se do kraja. Ide prenos na RTS-u 2, neka gleda narod. Ajde.